Šta nije dobro? Šta? Molim? Šta? Šta nije dobro? Molim? Šta? Šta nije dobro? Ja? Pa dobro, sad šta je onda? Pa nema veze. Opet nije dobro, a? Šta? Pa dobro sad. Šta bi sad ja? Šta da ja napravim? Šta da radim ja? Kako da ja to popravim? Šta je dobro? Šta je dobro, šta nije dobro? Šta? Molim? Šta je dobro? Šta? Šta je dobro? Pa ništa ja tebe, nije mi jasno. Nešto je dobro? Nešto je dobro? Aha. Nešto je dobro, a nešto nije dobro, a? Šta je bilo? Čekaj.